Mi smo služili redom, tako smo služili ovoga dana, ove večeri, kada slavimo Badnje večer, što je u stvari na neki način uvođenje u sutrašnji praznik rođenja Hristova, kada se Hristos rodio, kada je postao čovek i tako pokazao u stvari ljudima da Bog voli čoveka i da želi da ga spasi od greha i od smrti. Tako i ono što sam pričao ovde kada smo palili Badnjak, i mi treba da shvatimo da ako želimo da živimo hrišćanskim načinom života i ako želimo da napredujemo u životu, mi ne treba da gospodarimo na drugima, nego treba da budemo primjer drugima, da služimo drugima i da pomažemo drugima. I to je ono što je Hristos propovedao za u svom zemaljskom životu. I ono što sam rekao jeste da svako treba da služi drugome, jer tako ćemo naći i spokoj, i radost, i ljubav. Da nastavnik služi u školi, da sveštenik služi u crkvi, da gradonačelnik služi građanima, da lekar služi u bolnici. A oni su najbolji primjer kako se žrtvuje neko za drugog. I uvek treba da imamo na umu i sada kada slavimo Badnje večer i sutrašnje praznike, božićne praznike, Božić se slavi 3 dana, da se setimo tih ljudi koji bukvalno svakoga dana žrtvuju svoj život za drugoga i brinu se o drugim. A često se brinu i o našim dragima, brinu se i o našim roditeljima, o našim bližnjima. Želim blagosloveno Badnje večer svima, svim vernima, svim našim sugrađanima, piroćancima, ali i svim ljudima dobre volje, i pozdravljam ih rečima mir Boži i Hristu se.